Sa prvim lepim danima po pravilu počinjemo sređivanje stanova, ali i građevinske radove. Olivera, gde sa šutom i građevinskim otpadom? E pa to je problem. Lepa strana renoviranja je jedno, ali loša strana je što mnogi od nas ne znaju gde sa šutom i otpadom, onda se iznenadimo kada na naplatu stignu, boga mi, visoke novčane kazne. Zbog toga smo danas došli kod Nenada Lakića, koji će nam ispred komunalne policije reći jasna pravila. Gospodine Lakiću, vi poslu u ovoj oblasti imate zapravo preko cele godine. Baš tako kao što ste rekli. Pogotovo je ova godina, tačnije prethodna godina, na ovu godinu sezona radova, adaptacija i građevinskih radova nije ni prestajala, a ovo lepo vreme je samo još dodatno intenziviralo te radove. Hteo bih pre svega da našim sugrađanima napomenem da ih da apelujem na njih da koriste jednu, da kažem, besplatnu mogućnost, a to je svakog prvog vikenda u mesecu u mogućnosti su da pored kontejnera ostave sav kabasti otpad koji je za bacanje i besplatno to odnosi gradska čistoća. Ukoliko vrše adaptaciju stanova, jer ukoliko se tu nalazi manja količina šuta, mogu da se organizuju po sobstvenom nahođenju da sami odvezu šut na deponiju u Vinči. To je naša jedina zvanična deponija i tamo da plate odlaganje po zvaničnom cenovniku. Takođe, ukoliko su ne mogu da sami organizuju, postoji mogućnost javno-komunalnog preduzeća Gradska čistoća sa mini kamionima, malim kamionima, pogotovo je to pogodno za uži širi centar grada, da se dogovore sa njima, od njih dobiju džakove za šut i onda naknadno u dogovorano vreme na dogovoranom mestu se ti džakovi preuzimaju i odnose. Ukoliko su u pitanju veće neke adaptacije, da li to radila fizička lica, preduzetnici, pravna lica, dužni su, ako to zahteva taj obim posla, da iznajme kontejnere opet po svom nahođenju od firme koje oni daju poverenje. I ukoliko se taj kontejner veliki postavlja na neku javnu površinu, potrebno je prethodno da se traži saglasnost sekretarijata za saobraćaj, s obzirom da li se to stavlja na parking mesto, trotoar ili neku drugu javnu površinu. Samim tim ćemo da predupredimo svo bacanje na javnu površinu, prljanje javne površine i svi oni bi na taj način i izbegli velike novčane kazne koje mogu da idu od fizičkog lica za obično bacanje smeća 10.000 dinara, a za pravna lica ta kazna ide i do 175.000 dinara. To su zaista visoke novčane kazne, ali za one kojima i to ne znači ništa ili misle da neće stići na naplatu, da kažemo da ukoliko se oglašavaju, ukoliko zapravo ne poštuju ove procedure, da kažemo da građani mogu da reaguju pozivom Beokom servisa. Apsolutno tako. Beokom servis je centar koji za sve prijave na teritoriji grada Beograda je na raspolaganju našim sugrađanima. Što se tiče nas iz komunalne milicije, mi imamo po smeni uvek dva ili tri operatera koji rade 24 časa tamo, tako da mogu uvek da pozovu ukoliko uoče takvu situaciju. Uočavamo ih mi na terenu prilikom naše redovne kontrole komunalnog reda, ali nam je neophodno, pošto su uglavnom to zabačeni delovi grada, gde naši sugrađani koriste za odlaganje na neadekvatan način šuta, da nam jave i mi ćemo da izađemo. E sad imamo situaciju, od prošle godine imamo i dva nova ovlašćenja koja nam pomažu da ovu zapravo boljku našeg grada rešimo ili bar pokušamo da rešimo ili bliže rešimo. To je zaustavljanje vozila u pokretu. Kad kažem, mislim konkretno za vozila koja čine prekršaj iz nadležnosti komunalne policije. U ovom slučaju to mogu da budu kamioni koji izlaze sa nekih stovarišta ili građevinskih deponija i delova i ostavljaju blato na kolovozu i prljaju ga. U toj situaciji mi možemo to vozilo da zaustavimo. Isto tako kamion koji se kreće nekim putem javnim i samim tim nije na adekvatan način obezbedio tovarni prostor i ispada šut, takođe možemo da ga zaustavimo i da sankcionišemo. Pored toga ima još jedno ovlašćenje koje nam u mnogome pomaže, jer mi smo ranije mogli da kaznimo neko lice samo u trenutku vršenja radnje neke, to jest činjenja prekršaja. Sad, ukoliko zateknemo neku deponiju, mini deponiju ili bačan šut, mi možemo da prikupljamo informacije od značaja za taj slučaj i na osnovu tih informacija možemo naknadno da obilazimo lokaciju i da te informacije koristimo za sačinjavanje prekršajnog naloga kako bi evo, ovaj naš grad koliko toliko učinili lepšim i čistim i prohodnim za sve. Gospodine Lakiću, hvala na svim ovim informacijama. Niste ostavili posebno ovim novim ovlašćenjima mnogo prostora za neke da izbegnu, za one koji žele da izbegnu proceduru. Dakle, čuli
čuli smo, u kontejnerima je mesto samo komunalnom otpadu, za šut i drugi otpad, tu je deponija u Vinči, tako da divlje deponije, spaljivanje smeća ili bacanje u rečna korita ili na bilo koje drugo usputno mesto, zaista nikako nije opcija. Ukoliko tako nešto primetimo, bez da nas nazivaju tužibabama, Beokom servis je tu da prijavimo i pomognemo komunalnoj policiji za čisti Beograd. Ivana? Olja, mnogo hvala tebi i tvom sagovorniku na ovim detaljnim uputstvima.